Pre nego što nastavim da vas podsjetim, da ja ne znam šta radim. Dobrodošli u neuništivi maslačak. Superfood. Nešto što plaćamo u prodavnicama, a raste nam džabe. Vidite kako ima lep cvet. Vidite kako ima lepe listove. Vidite kako su mu listovi nežni. Svetlo zeleni i baš mekani. I već ima cvet. Zašto je to bitno? Vidjet ćete. I vidite kako lišće raste prema gore, tanko i visoko. Sada da uporedimo sa ovim. Vidite kako je lišće tamnije, malo je kruće i kako ne raste u vis, kako više raste u širinu. Sad ću da izvadim oba dve vrste, da ih operem, da ih odnesem u kući i da vam sve objasnim u vezi maslačka. Dobro, došli u svet maslačka. Da krenemo od toga šta se sa maslačka jede. Jede se sve. Čak se jede i ova stabiljka, ali je gorka tako da je ljudi izbjegavaju. Cvetovi se jedu, mada nemaju neki ekstra nutrition, što bi rekli, a najviše se čajevi prave od korena i od lista. Da pripremimo i da isprobamo naravno. Šta smo rekli u vezi listova? Mogu se jesti kuvani, u salatama, blanširani, kako god hoćete. Za ove stabljike, kao što smo rekli, mogu se jesti, ja ću probati na dva načina, pa ćemo da vidimo kakva će situacija da bude. Koren se isto jede, može se sušiti i koristiti u zamenu za kafu. Ja to nisam nikad probao, čuo sam za to, ali ne znam kako to stvari radi. Mada kažu za koren da je jako dobar za čaj. Čitav maslačak ima vitamine u sebi. Kao što je vitamin A, dobar je za vid i za kožu. Vitamin C, jača imunitet i antioksidans. Vitamin E, antioksidans, podržava kožu i kardiovaskularno zdravlje. Ima u sebi vitamin B i vitamin B kompleks, kao što su B2, B3, B6 i folna kiselina. Od minerala ima gvožđe, što je dobro za krv i za energiju, kalijum za srce, bubrege i krvni pritisak, kalcijum za kosti i zube, magnezijum podržava mišiće i nerve, fosfor, energija i za kosti, cink, imunitet i koža, mangan, antioksidans i metabolizam. Znači da je pun svega i svačega što vam može pomoći za bolje i duže zdravlje. Kako se pravi čaj od maslačka? Jedna kašica sušenog maslačka u jednu šolju vode ostavite da sedi 10-15 minuta i nakon toga je spremno za konzumiranje. Ja ću sada spremiti nekoliko načina kako se ovaj maslačak može jesti i napravit ću čaj od cveta, napravit ću čaj od korena i napravit ću čaj od lista. I naravno, moramo isprobati nekoliko različitih jela. Moram da dodam ono što sam zaboravio, da vam objasnim. Vidjeli ste dole kako su neki listovi bili tamni, neki listovi svetli. Oni tamni listovi su rasli ovako, a svetli su rasli uzbrdo. Šta se događa? Tamni listovi koji su baš tamni i koji rastu više vodoravno. To su listovi koji više rastu u senci. Sve jedan list koji je svetlo zelen i raste visoko, to je list i to je biljka koja raste na suncu. Šta se događa? U svakoj biljci je najpotrebnije šta? Da ima reprodukciju. Da izbaci cvet i da rasturi seme i da ide dalje. Ona koja raste u senci treba je mnogo više vremena. Listovi su tamnije zeleni, listovi su slađi, listovi su ukusniji,
od onih koji ih rastu na suncu. Zato što rastu sporije, zato što se ne moraju boriti sa suncem. Svi misle sunce je najbitnije za biljkov rasta. Jeste sunce jako bitno za biljkov rasta, ali isto tako je jako bitno da ne bude izbombardirana suncem po čitav dan. Onda se biljka bori. I tada ta ista biljka pokušava da sebe zaštiti i ispušta druge neke mlečne kiseline. Te mlečne kiseline u stvari utiču na ukus same biljke. A vi ako mislite da je naša hrana dosadna, gledajte sad ovo. Je li dalje mislite da naša hrana izgleda dosadno? Dobro, vi nama došli nazad. Šta mi ovdje imamo sada? 3 vrste čaja. Imamo čaj od cveta, imamo čaj od korena i imamo čaj od lišća. Imamo presan cvetić, imamo pržen cvetić, imamo stabljivke pržene, imamo stabljivke presne, imamo blanširano lišće, sveže lišće, imamo pržene lišće, imamo svež koren i imamo pržen koren. Ajde probamo, idemo od početka. Od čega ćemo prvo da krenemo? Ajde prvo da krenemo od svežeg lista. Svi znamo kako svež list ima ukus. Jedemo ga u salatama, jedemo ga na sve strane. Dobro je, nema greške. Već kad smo kod lista, ajmo da probamo čaj od lista. Da pokažem koje boje. Vidite kako je fino obojio, blago zeleno obojeno. Evo. Ne sviđa mi se ukus, Kao da sam polizao konja. Jeste ikad bili blizu konja? Kako konj ima onaj specifičan miris. Bukvalno kao da sam polizao konja. Eto, tako se osjeća. Nije najbolje. Ajde da probamo živu stabljiku. Gorka je. Ajde da probamo cvet. Cvet sam jeo ranije živ, nije loš, dobar je, ništa specijalno. Inače šta kažu, nema uopšte nekog vitamina ekstra, tako da onaj, dobar je u salatu, gorak je i on. A već kad smo kod cveta, samo mi čaj od cveta. Ajde probam njega. Nije loš. Kako je fino žuto obojio vodu.
Nije loš. Mnogo bolje nego od lista. Od lista, dragi Bože, nije dobro. Šta nam je ostalo? Da, koren, presan koren. Nije loše. A već kad smo kod korena, imamo mi i čad korena. Ajde njega probamo. Čad korena mi se najviše sviđa. Ajde sad da probamo blanširane listove. Nisam ih nikad ja blanširane, mada ne vidim neku veliku razliku. Možda ima onaj... Bolje nego presan. Više mi se sviđa presan, nema gorčine. Dobar je. Čak što više onaj osvežava na neki način. Daj da probam ponovo ovaj čaj sa listom. Pustit ću još malo nek se ohladi. Čini mi se da je boljeg ukusa kad je malo hladnije. Aj sad da probamo prženi cvet. Živo me interesuje. I dalje napomenu, ovo je sve bez soli, bez bibera, bez ičega. Ja ne znam, sam ja prolupao, ali ovo meni ima malo ukus ribe. Cvet mi se stvarno sviđa. Pržen. Stvarno dobro. Ajde da probam ovu stabljiku. Stabljika je gorka, presna. Nisam siguran, nema gorčinu, možda sam trebao još malo da ispržim. Definitivno da sam dodao soli, rasturalo bi. Sviđa mi se. Kao što vidite. Ne odustaje. Ostao mi je prženi list i prženi koren. Nego daj da probam ovaj čaj još jedan put. Ovo je od cveta. Koren. Bolje. List. Ovaj što mi se najmanje sviđa od lišća je sada najbolji. Od cveta, u stvari ne od korena, a od cveta je dobar. Nego daj da mi probamo ovaj prženi list. Ljudi, ovo je dobro, Ima malu gorčinu, jako malu gorčinu. Uz malo soli ili maslinovog ulja. Ovo je mrak. Ovo je odlična stvar, Žao mi što nemam više cveta prženog, drugi put ću više toga. Ali dobro je skroz. Nego mi probamo koren. Dobar je koren. Nije dobar kao koren od čička. Od čička je koren do sada najbolji. Ali dobar koren, Ima malo gorki, malo sladunjiv ukus. Kažem, ovo uz samo malo soli
bi se popravio ukus, Bože sačuvaj, ne bi verovao. Daj da ja pojedem ovo lišće. A lišće mi se sviđa skroz, ja. Ok, i da smo sada. Blanširani listovi, ok, mogu da se jedu. Sveži listovi, svi smo ih jeli, u salatama dobri su. Svež cvet, gorak, nije baš nešto. Prokuvan, ne, ali je zato pržen, rasturan. Čaj od cveta, ok. Čaj od lišća, na početku je bio očajan, odvratan, kad se ohladi dobar je. Čaj od korena je uvijek tu negdje u sredini. Ovo što mi je bio prvi od cveta mi je sad najgori. Verovatno kako se ohladi, nemam pojma. Pržen list, pržena stabljika, dobra, odlično. Pržen cvet, odlično. Pržen list, odličan. Pržen koren, odličan. Uz samo malo soli ovo može biti nevjerovatno dobrog ukusa. Ali da mi napravimo jedan mali sendvič. Evo ovako. Da napravimo prirodni suši. Ja ću ovo sada razdekujem. Rastura. Ljudi, hvala vam u gledanju. Do sljedećeg puta. Vidimo se. List i koren. Pržen. Razbijaju. Odlično. Sad ću da pomešam sve te čaja, baš mi živo interesuje.